Pozdrav društvo, evo nas u jednoj maloj retrospektivi. Praksa je pokazala da publika voli da gleda ovakav tip sadržaja na YouTube-u, a u susret na dolazeću S26 seriji vreme je da sumiramo utiske o S25 Ultra. Pre 12 meseci svi su rekli da je ovo savršen telefon. Platio sam ga 1300 eura. Godinu dana, 20-30 hiljada fotografija, bezbroj sati video snimanja, bezbroj sati scrollovanja internetom i jedan titanijumski frame koji je izdržao sve. Ultra je trebala biti telefon koji menja pravila igre. Da li je Snapdragon i dalje zver i da li baterija pokazuje znakove umora? Izgled telefona nakon godinu dana teške eksploatacije je skoro pa savršen. Nisam uvodio računa, preživeo je dosta teških padova i posle svega toga ima samo jedno malo oštećenje u donjem levom uglu. Što je dokaz da je titanijum bio odličan izbor za konstrukciju ovog telefona, jer mu daje neophodnu čvrstinu, a uz to smanjuje težinu koja iznosi samo 217 grama. Ostatak telefona je napravljen od stakla, na poleđini Gorilla Glass Victus 2, na ekranu Gorilla Glass Armor 2 presvučen antirefleksivnim slojem, koji Ultri daje veliku prednost nad konkurencijom. U kombinaciji sa ovim antirefleksivnim premazom nećete naići na svetlosne uslove koji će vam napraviti problem da nešto ne možete da vidite na ekranu. Izdržljivost ekrana je takođe odlična. Moram da napomenem da je telefon dosta često korišćen bez zaštitnog stakla i pored svega toga antirefleksivni sloj je još uvek dobar i nema ogrebotina na ekranu. A da li je unutrašnjost ostala tako dobra kao spoljašnjost? Ono što će, verujem, sve zanimati je baterija. Li-ion 5000 mAh, nakon 365 dana korišćenja i 305 ciklusa punjenja, baterija je u odličnom stanju. Morate imati na umu da ja nisam običan korisnik i da se kvalitet ovog kanala zasniva na mogućnostima Ultre. Počevši od dnevnih obaveza, video snimanja, video editovanja, kapacitet baterije je i dalje na 100%. Iz mog iskustva izgurat ćete 8 do 9 sati screen on time-a uz neku laganiju upotrebu, ali ako u toku dana često koristite kamera senzore, video editovanje, to će se smanjiti na 5 do 6 sati screen on time-a. Chipset je još jedan od dokaza da su Samsung i Qualcomm odlično optimizovali ovaj procesor, malo struje troši, a ima odlične performanse. U benchmark testiranjima prosečna stabilnost procesora je oko 55%. U zadnjem testiranju koje sam obavio, stabilnost je bila 54,5%. Best loop 6700, low loop 3700, što otprilike ulazi u neki prosek. U principu vrlo moćan i sposoban chipset koji će biti operativan još dugo godina. Verujem da će ga u 2026. imati mnogo uređaja visoke srednje kategorije. Najbitniji segment priče je softver. U osnovi Android 16 presvučen One UI 8.0. Sa zagarantovanih 7 godina ažuriranja i jedan od najboljih skinova u Android svetu. Da li je savršeno perfektan? Po mom mišljenju nije, jer takav softver trenutno ne postoji, ali je Samsung najbliži tom savršenstvu. U svakodnevnom radu brz, gladak i pre svega intuitivan. Sve je na svom mestu i nećete imati problema da nešto pronađete u podešavanjima kao kod ostalih proizvođača. Ali opet sa druge strane mogla bi mu se naći i poneka zamerka. AI mogućnosti nisu dobro optimizovane za naše jezike, pa će se svesti uglavnom na obradu fotografije i video zapisa. Nije mi jasno kako Google može Gemini-a da optimizuje za srpski jezik, a Samsung to ne može sa svojim AI alatima. Druga zamerka ide na račun DeX moda. Što je izgubio podršku za računar i povezivanje sa velikim ekranima nije baš najsjajnije. Aplikacije poput CapCut-a dosta teško rade u DeX modu jer imaju određenu latenciju, to jest kašnjenje. Bez obzira što je konekcija žičana 4K u 60 frame-ova po sekundi i uključena niska latencija, opet ćete primetiti zastajkivanje takvih aplikacija u radu. Bluetooth povezivanje bi takođe moglo biti dosta bolje. Ja sam imao par iritantnih situacija prilikom povezivanja sa autom. Pritom je BMW-ov Bluetooth modul nije neki Kines pa da pravi probleme. U jednom trenutku nije hteo da reprodukuje zvuk sa telefona na multimediji auta. Čačkao, istraživao i nisam mogao da rešim problem. Posle par restarta stvar je proradila sama, ali me je prethodno bio toliko iznervirao da sam hteo da razbijem ekran multimedije i ekran telefona. Druga iritantna situacija je prednost povezivanja uređaja sa autom.
Ultra je uvek prva na listi, ali uređaji koji su naknadno dodati uvek se prvi zakače na Bluetooth modul. To nisam uspeo da rešim do kraja i ne znam šta je razlog takvog povezivanja. Znači, ima mesta ispravci. Jedna od ultimativnih zamerki ide na račun S Pen olovke jer je izgubila podršku za radnje u vazduhu. Ja i dan danas pokušavam S Pen olovkom da radim nešto u vazduhu, ali se vrlo brzo setim da više nemam tu podršku i da je taj hardver odstranjen sa ove olovke, tako da se tu ništa trenutno ne može promeniti. Ostaje nam samo da čekamo 26 Ultra da vidimo da li će vratiti tu mogućnost. I za kraj današnje priče, kamera sistem. Po mom mišljenju, jedan od najkompletnijih kamera sistema u Android svetu. Imao sam prilike da ga testiram sa Honorom, Xiaomijem, Huaweijem, gde je Ultra uvek bila rame uz rame ili bolja od konkurencije. Glavni upgrade je doživjela ultra široka kamera, senzor od 50 megapiksela. U početku je bila više na papiru nego u praksi. Ali kroz naredna ažuriranja, pogotovo One UI 8.0, Samsung je ispravio procesuiranje i sada imamo znatno bolju ultra široku kameru. Boje na ultra širokoj kameri su skoro pa identične kao na glavnoj kameri. Makrofotografija koja koristi ovaj senzor je takođe dosta bolja, stabilnija i dosta oštrija u odnosu na sam početak. Video snimanje je takođe dosta bolje i sada skoro pa da nećemo primetiti prelazak sa ultra široke kamere na glavnu kameru. Ghosting i motion blur je i dalje tu. Ovo je rak rana Samsunga godinama unazad. Iako je Samsung izbacio dosta ažuriranja kamera asistent aplikacije koja vam omogućavaju da birate prioritet, kvalitet nad brzinom ili brzinu nad kvalitetom, što bi trebalo da smanji taj shutter lag, ali se to u stvarnosti ne dešava. Objekti koji su u pokretu i dalje će biti zamućeni. Ako snimate decu i kućne ljubimce u stanu pod veštačkim svetlom, i dalje ćete imati mutne fotografije ako ne pređete u Pro mod. Ažuriranja su ubrzala rad aplikacije, ali fizika i Samsungov algoritam su ostali isti. Na početku je Ultra dosta preterivala sa HDR-om i preoštravanjem fotografije. Nakon godinu dana primetno je da su smanjili taj digitalni izgled slike i fotografije deluju mnogo prirodnije sa manje agresivnim bojama. Nightograph i noćni mod je postao mnogo brži. Više ne moramo da čekamo po 3-4 sekunde da bi završio fotografiju. Sada to sve radi u 1 sekundi. Rezultat je mnogo čistiji, fotografije su mnogo lepše sa mnogo manje šuma u tamnijim delovima kadra. Nakon godinu dana zoom ne služi više samo za špijuniranje, već je zapravo postao upotrebljiv za ozbiljno dobre portrete. Ipak nemojte se zavaravati, ažuriranja nisu magija, senzori su ostali isti. Ako vam se pre godinu dana nije svidelo kako Samsung obrađuje boje lica, neće vam se svideti ni sada, jer i dalje zna malo agresivnije da pegla lice nego što bi trebalo. Video snimanje je segment gde je Samsung zapravo najviše napredovao. Video zapisi 4K pri 60 frame-ova u sekundi imaju fenomenalnu stabilizaciju i odličan kvalitet. Za mene je to mnogo bitnije nego fotografija. U današnje vreme gde je sve više bitniji video sadržaj, malo ljudi obraća pažnju na video snimanje, a svi se fokusiraju na tu kameru. Samsung se ove godine sa Ultrom po prvi put izjednačio sa iPhoneom 16 Pro Max ili 17 Pro Max. Video zapisi su stvarno izvrsnog kvaliteta. I za kraj jedna mala preporuka. Ovo se odnosi na sve korisnike Samsung mobilnih telefona. Ako želite pun potencijal kamera od vašeg Samsung telefona, obavezno preuzmite Camera Assistant aplikaciju, jer kroz rad u servisu primetio sam da mnogo Samsung uređaja uopšte nema instaliranu tu aplikaciju, a ona vam u principu otključava pun potencijal mogućnosti kamera, jer sa fabričkom aplikacijom od Samsunga ne dobijate sve te mogućnosti. Nakon godinu dana korišćenja, Samsung je dokazao da Ultra nije samo odličan uređaj na papiru. Izuzetna izdržljivost i odlična softverska optimizacija uz 7 godina zagarantovanih ažuriranja čine ovaj telefon jednim od najkompletnijih telefona na tržištu. Iako određene funkcije poput AI-a, Bluetootha, DeX moda, S Pena pokazuju određene mane, S25 Ultra je telefon koji dalje nastavlja da dominira i impresionira nakon godinu dana. Što bi se reklo, nema mu ravne.
Sada svi se nadamo i očekujemo S26 Ultra koji je najavljen za kraj februara, odnosno za 25. februar. Da li će nova Ultra ispraviti sve ove mane ili će biti samo blagi redizajn? Nagađa se da će S Pen biti ponovo funkcionalan i da će mu vratiti komande u vazduhu. Dosta curenja ima na internetu i uglavnom već znamo kako će nova Ultra izgledati. Biće identična kao Z Fold 7 sa ovim kamera ostrvom, što u principu i neće biti dobro jer će se telefon dosta klackati na ravnoj površini. Od ostalih bitnih specifikacija i promjena, tu je novi Snapdragonov 8 Elite Gen 5 procesor koji je dosta poboljšan u odnosu na ovaj 8 Elite. Prava revolucija će se desiti kada budemo prešli sa 3 nanometra na 2 nanometra. Samsung je to uradio na svojim Exynos procesorima, ali oni neće biti dostupni na Ultri, već će dolaziti samo sa osnovnim S26 i S26 Plus modelom. Ultra će i dalje biti na Snapdragonu u 3 nanometra izrađenom u TSMC-u. Jedan od osnovnih razloga zbog čega Samsung nije deo da se kocka i na Ultri ostavio Snapdragon, a ne svoj Exynos koji je izrađen u 2 nanometra, je to što Samsung ima ponovo probleme sa proizvodnim procesom i smanjenim prinosom tih čipova. Znači da to još uvek nije sazrela tehnologija i da Samsung tu ima još uvek određenih problema. Ti procesori prvi put ulaze u upotrebu sa S26 serijom, a poučeni pređašnjim iskustvima znamo da su uvek bili problematični, dosta se zagrevali i trošili puno više struje od Snapdragon varijanti. Ako vam se ova priča o Ultri svidela i razrešila vam dilemu da li da sada kupite ovaj telefon, a moja preporuka je da ga sada kupite jer je dosta jeftiniji nego kada je krenuo da se prodaje, pašće mu cena još malo verovatno kada bude izašla nova Ultra. Bitno je da lajkujete ovaj video, podelite sa prijateljima i zapratite SZ Mobile kako biste pomogli u radu i razvoju ovog kanala. Bitno je da malo poguramo taj algoritam jer se u zadnje vreme, zadnjih par meseci nalazimo u nekom shadow banu, dobijem u toku dana između 5 i 10 pratioca i onda ih uveče izgubim. Nešto se tu čudno dešava i nekome iz nekog razloga usporava. Davnih dana bi stigao do 17-18 hiljada pratioca da se ovo ne dešava u prethodnih 3-4 meseca. Prosto sam toliko iznerviran što se ovo dešava, pisao sam YouTube-u, ali jednostavno niko ne odgovara. Zato jedan like, share i subscribe bi bio od velike važnosti. Hvala vam na gledanju i pozdrav do sledećeg videa. Ćao!